Predsednik Rusije Vladimir Putin saopštio je francuskom kolegi Emanuelu Macronu da je Moskva otvorena za razgovore sa Kijevom, saopštio je Kreml. Tokom dugog telefonskog razgovora na inicijativu francuske strane, predsednik Rusije Vladimir Putin i predsednik Francuske Emanuel Macron obavili su ozbiljnu i sadržajnu razmenu mišljenja o svim aspektima situacije oko Ukrajine, navodi se u saopštenju. Putin je saopštio Macronu da je rešenje krize u Ukrajini moguće samo ako se bezuslovno uzmu u obzir legitimni interesi Rusije u sferi bezbednosti koji uključuju priznanje ruskog suvereniteta nad Krimom, demilitarizacija i denacifikacija ukrajinske države, osiguranje neutralnog statusa Ukrajine. Predsjednik Francuske je posljednjih sati više puta razgovarao sa ukrajinskim liderom Vladimirom Zelenskim, saopštila je preslužba Jelisejske palate.